Slobo, znam. Slobo igra, jel? Ličko. Ko je sedmica? Puljici, jel? Nije. Sedmica, Puljici. Ne. Evo? Ajde ću. Sedmica. Ko je desetku ne vidi? Čekaj, vidim da li spava ovaj Berbero. Ne znam da li spava, možda mu nisu otvorili oči. Gdje je Kita? Ko je Lazić? Nisam imao nešto. Materijal.
Ajmo. Ajmo ući. Šuti. Odlično, to je to. A nek se vidim i ja na snimku. Pobrym drogę. Ej, bravo.
Igraču i golman. Jebeš ima. To je vajda. Biće lepo i tako.
Ruka.
Bravo, bravo. Tako je. Nego sam ovaj dečko, sam ga je pretičao. Ne zna ništa. Izbaci ga napolje, molim te, izbaci ga napolje. Tako, izbaci ga napolje. Ajde, ne zabajte. Guraj, Slobo, guraj!
Kurčeva. Oni bre mogu da daju gol samo na našu. Stigao si, bravo! Hvala bre! Ruka! Ruka! Izvežbo da uzme loptu i da se okrene, ali nema veze što je sam. A u Fredi kako ništa ne zna. 16 golova da primi. Samo Gorkija i jede gol. Ne da. Još! Bravo! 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 Bravo, Vanja. A i ovaj Matori upisao se za licencu. Pa Bunjevcu. Da bi jednom ovako šut. I napravio 2 ljudi.
On ode u sad. Umjesto ovamo da trenira, a oni doveli u ovih spas. Ne ovako, on je igrač, on je ovo, nam ništa. 50 puta na pravi više grešaka nego što je korist. Ajde, jevo. To je sad kao najbolji igrač. Ja sam sa njima radio. Jao, ljudi. Ko neće više nikad da igra. Igrali su prošle godine. Ništa. Ajmo, Vojke! Nema ga nigdje.
Dođite mu malo jebova, Bog vas, kilavi. Nema ništa od toga. Nema ništa od toga. To su takve zrtjeve. Kad bi mogao neko da se pomeri ovoj glavom, nema ko da se pomeri. Puti ti to bez veze. Ne mogu ovi magarci da trče uopšte. Ako se ovo igra fudbal ovako gledajući, kao onaj stroji fudbal. I stoje kao oni igrači stroji. Pogledajte. Šta je to? Čekaj da se desi nešto. Ali neće.
Znači igrat će ovo. Istrče lepo centriraju loptu. Jebote, Bog to je nevjerojatno. Pa ko to ćemo? Bravo, maleni. Sad stane i gotovo. Neće se pomiriti. Igraj, deki! Odigraj ga, tako. A ovaj će sad da se... To mi hoće sad, evo ovim sad opet. Ne, to što hoće, oni samo dva puta. Ova dvojka, ona desetka tamo. Dobro je uradio, zaustavio koncu. Ne može se to da ne može. To je prirodno. Ode sad, gotovo je. Ajde! Nema kuka da je praktično kome da damo. Javi se!
Daj, bre.
Pass, pass, pass.